te ne prati i u dedu do smrti razočaran, i umajen iz jabučar kukajući na glas. Skrio se u burjan, pala noć, nije hteo kući. Krići se tako dok ne poraste, onda će u hajduke. Biće hajduk, ali živ neće u školu. S pripaljenim lučem u ruci pronašla ga mati i uzela u naručje. Jadna moja bubice, bolje u školu da ideš pre da te pojedu bezdušnici. Sve sinko nasrće na tebe. Stoka, deca, kučići. Skloni se u tu školu dok mi malo ne porasteš. Oficiri ga zovu. Našli su gomilu jabuka.